ja sam toliko ponosna, zaista ponosna i srećna što su evo naši radio dani došli do tog čarobnog broja 18, što je naš Rab Srbije u 10. godini, što ćemo slaviti 10. rođendan i što se sve više širimo, sve bolji su radio dani, sve više je ljudi, sve više učimo, sve bolji je kvalitet radiostanice nakon svih ovih predavanja koje dobijemo kada svi to odnosimo u kući pa primenimo na svoje radije. Ovi radiodani su drugačiji utoliko što smo dva izuzetno velika stručnjaka iz inostranstva, zahvaljujući tome što smo mi deo evropske porodice velike, znači mi smo partneri Radio Dana Evropa od prvog dana, znači mi smo negde godišnjaci, ako tako mogu da kažem, uspeli da dobijemo da dođe upravo na naš Radio Dan. Ono o čemu se najviše priča, to je digitalizacija. Vi ste sada imali prilike da čujete norveškog predstavnika koji je govorio o digitalizaciji na onaj pravi način, jer mi uopšte nismo znali kako se to sprovelo tamo, na koji način se radilo, kako su bila istraživanja, da li je poboljšano ili nije nakon uvođenja digitalizacije i potpunog ukidanja FM-a. I sada smo čuli od njega jednu priču koja je iz prve ruke čoveka koji je iz Bajera, koji sasvim sigurno zna, dakle, onako kako zaista stvari teku, i ja sam vrlo ponosna na to da smo mi svi to sada čuli i da sada definitivno kod nas nema ovako i onako, nego znamo tačno kako je. Juče smo čuli još jednog predavača, izuzetno interesantnog, to je Filipo koji je došao iz Rai 2, čuveni voditelj jutra, koji je došao sa nama da podeli svoje znanje. To je čovek koji je 15 godina radio Radio Battle u mnogo evropskih država i napravio jednu strašno interesantnu priču, zaista. Vredelo je to čuti, ako prenesemo možda samo 10% njegovih ideja na ovo, na svoje radio stanice, sasvim sigurno će biti mnogo uspeha. Mi danas mnogo imamo razgovora i sada jedan veliki panel koji će biti sa članovima REM-a iz celog okruženja vezanog za novi konkurs, novo izdavanje dozvola, nešto što opet nas interesuje samo. Biće razgovora i o tome kako napraviti najboljeg radijskog voditelja, što je jedno veliko znanje, zaista. Naravno, tu će biti razgovora o prodaji i sve ono što zanima radio stanice, vi možete da čujete na Radio Danima, a evo ovoga puta stvarno ekskluziva, imamo dva izuzetna čoveka iz Norveške i iz Italije koji su nas uputili u neke nove tajne.